hoće li Čačani da prihvate pozivnice za jednu već dogovorenu i opasnu svadbu. Koalicija koju predvodi premijer udaje se, bolje reći, preudaje se za izbornu listu koju vodi šef radikala. Uveren sam da će Čačak odbiti te pozivnice, da neće pozivnice za tu svadbu da prihvate ljudi iz Čačka, oni ljudi koji su bili u prvim redovima svake bitke i 9. marta 1991. na Vidovdanskom saboru i tokom tromesečnih demonstracija i 5. oktobra 2000. godine. Ti ljudi neće na tu svadbu, ti ljudi će odbiti poziv da im neko poništava njihove živote, njihovu borbu i da od njih, najboljih boraca za evropsku Srbiju, sada stvara naftu u motoru Srpske radikalne stranke.